sad će biti još dosadnije. Zašto? Fime. Ma nemoj ti meni, Fime, još dosadnije. Fime, sad ćeš vidjeti kad ti pokažu cure kako se to radi. Joj, dobre. Hvala Bogu, da, dobre kad je tako. 10 sekundi poslije toga. Evo ga. A. Ja sam tako stišao. Dobro, dobro jutro, tamo stišao. Zaustavio i to je to, da? Imaš pravo dosadno. Šta bi? A? Šta je ovo? A ne znam. Ako je skaču, ne zanimam, ne skaču. Probamo, niko, trener ništa. Ništa. Ne, nije bilo za sad. Za sad je dobro. Po koliko imaš? Znači 10 borbe, ja? Do 10 smo ovdje. Znači, sad je već polna, a... Znači 4 sata za 20 borbe. Završavam tamo. Ali nema neko završio iz prvog sinoća. A da, pa naravno. Da, vidimo da ide, da. Kada je ovo Evropsko juniorsko na Cipru? U 10. 9. 9. 9. Ne znaš da ti? Nije. 9. mjesečke evropske olimpijske kategorije i kadetske. A unijalsko je jedan oktober, 10. Ja i ti evropski, prvenska. More. Tamo moraš avionu. Da. Ništa od auta. Ništa. Jedino na pedalinom dole, Grčke pa. Pedalinu iznajmiš i... Ja. Pa daleko je za auto. Možda pa i štrajkom auto. Na cijelu Grčku prvo. Kako si ti rekao za ove njegove cipele? Za? Za cipele, kako si rekao? Bunjala. Ne, još neki naziv. Light. Ne. Kako si rekao nešto? Na mokse. Nešto džik. A, džikatabi. E, džikatabi. Džikatabi. To su ne ninja panel. Aha. Za prst odvojen. Da, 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 palac. A, džikatabi. Ja sam bio klinac pa ono ludovao sam za tim ninjama, znaš, pa ono kada. Nije još gotovo svim. Pa skupio sam magazine tajne ninja. Aha. Znaš, ono, jo, imala plan, sam ja sve. One romane, ninja. A, pisane, jel? Da, one, plavi ovako. Erik van Uzbalje se pisao. E, tako je, ta, imam ih doma na tavanu. Ozbiljno, ja sam ih to čitao. Obožavam, da, ja sam isto to obožavala. Ali dobro. Ali tada nije ni bilo toga toliko kod nas, ono,
to si kad si dobio ko suho zlato, bilo vrijedno. Leslie Eldridge. E, tako je. I Tabasco Pit, da. Mi... Koji pije stalo pivo. Da, i popije s gužom imenzu i baci. Da, da, da. Da. Foster's. Foster's pive, tako je. Da. Plave kose. Da, da. A kako se žena zvala? Sumika. Sumika. Ja sam čak jednom napisao za hrvatski sastav vezano za ono, kao tvoj uzor. Doneseš plakat u prirodnoj veličini i napišeš. Da, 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 da. Kaj je s ovo malo, Bog? Pa nije joj dobro. Pa zato šta je uforsira nek preda, Bog? Ano, to ne je. A? Šta kao? Ovo je nije dobro. Ovo je još gori. Ko? A vidiš da je loše. Pa pala Turca, da. Dobro, ima minut da te brojiš i ono, sad nije bilo bodova, pala je. Vidi, nemoj nakazama, bro. Ja neko izvadi makaze sad. Malo obrve po šiša. A? Malo makaze. Ne da ova je nas. Ne da, službeni doktor je odlučio i to je okej. Okay.